Ćao svima i dobro mi došli nazad na kanal. Ovoga puta pravimo rolnice sa orasima. Miris koji se širi kućom dok se ove rolnice peku je neprocenjiv. Ako volite ovakve mekane i mirisne poslastice, ostanite sa mnom do kraja videa. I naravno, kliknite na ono dugmence za praćenje kanala ako već niste, jer družimo se svake nedelje sa novim receptima. U čini usipam 180 ml toplog mlijeka, pa dodajem 50 g šećera i 7 g suvog kvasca. Sve lepo promešam. Zatim dodajem 60 g otopljenog maslaca ili margarina, jedno jaje i pola kašičice soli. Opet dobro promešam. Sada postepeno dodajem između 300 i 350 g brašna. Nemojte brašno odmah sipati odjednom. Testo prvo radim varjačom, a onda rukama oblikujem lopticu. Ono treba da ostane blago lepljivo pod prstima jer tako rolnice posle budu vazdušaste, a ne sabijene. Pokrijem ga krpom i ostavim oko sat vremena da odmori i naraste. Dok testo raste, spremamo fil. Treba nam 120 g šećera, može smeđi, a može i beli, šta više volite. Dodajem jednu kašičicu cimeta, 200 g mlevenih oraha i 120 g otopljenog maslaca ili margarina. Sve dobro izmešam i ostavim sa strane. Kada je testo naraslo, samo ga blago premesim. I onda oklagijom razvučem na pravougaonik otprilike 35 sa 25 cm. Preko cele površine ravnomerno premažem ovaj bogati fil od oraha, a onda sve polako uvijam u rolat. Sada sečemo rolnice na nekih 10 do 12 komada. Možete koristiti oštar nož, a može i običan konac za zube. Tako ćete dobiti savršen čist rez bez gnječanja testa. Rolnice ređam u podmazanu tepsiju i ostavim ih da odmore još nekih pola sata pre pečenja. I sada, pre nego što odu na pečenje, prelivam ih sa 200 ml slatke pavlake ili mleka. To će im dati neverovatnu sočnost.
pečem ih na 180 stepeni nekih 25 do 30 minuta. Dok se rolnice peku, na brzinu pravim preliv. U 120 g krem sira dodajem oko 4 kašike otopljenog maslaca i kašičicu vanile, pa dobro promešam. Onda postepeno ubacujem 130 g šećera u prahu i mutim dok ne postane savršeno kremasto. I evo ih, tek izvađene iz rerne, rumene, mirisne i neverovatno mekane. Premazujem ih sa ovim prelivom od sira dok su još skroz vruće, tako da testo upije sav taj kremasti ukus. A odozgo stavljam još malo seckanih oraha, čisto radi teksture. Najlepše su dok su tople, zato nemojte čekati nego odmah navalite. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i pogledali ovaj moj video. Prijavite se na kanal za još ovakvih toplih domaćih recepata i vidimo se u sljedećem videu. Prijatno!